Haos. Zileka Fedić je sada možda jedna od najintrigantnijih ličnosti kada su u pitanju dešavanju Zadruzi, upravo iz tog razloga jer se ne oglašava i ne pojavljuju javnosti po pitanju svog odnosa sa suprugom Edisom Fedićem, koji je u vezi sa Draganom Mitar. Danas su u toku radio emisije Amnezija Bora Santana i Bane Čolak osvrnuli na ovu situaciju i pročitali poruku koju je poslala i koja je stigla od Zilhe. Edo, nemoj da misliš da su, ako su te dočekali kao cara u pazaru, da ću popustiti. Deca su dobra, ja sam našla novog dečka, imam mnogo para, još tebi da uzmem pole i kvicmo, glasila je poruka. Fetić se samo nasmijalo, a vama cela situacija preostaje da vidite na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.